Slušate Prvi sa zvezdama sa Sanjom Veličković. Dobar dan svima koji su uz prvi, ovo je Prvi sa zvezdama i preko puta mene u ovom satu je pobednik Prvog glasa Srbije Davor Jovanović. Razlog što si ti ovde je promocija tvoje nove pesme, pa hajde da pričamo prvo o tome pre nego što dotaknemo još neke stvari u tvojom životu. Spremio si nam novu pesmu, koja je pesma? Upravo tako, nova pesma se zove Dođi, dođi. Dobra. Dođi. I kako? Tako, super je pesmica, letnja, onako poletna, vesela. Mnogi ljudi kojima sam puštao do sada rekli su da podsjeća i na Čolića i na Bregovića i na svašta nešto. I meni se sviđa to što je ljudi već prepoznaju, ako mogu tako da kažem, znači pitka je i verujem da će se svima svideti i na prvo slušanje. Ko je radio pesmu? Pesmu je napisao Nikola Jašović, tačniji tekst, ja sam nešto malo dorađivao. Nikola je inače moj kum i prijatelj i saradnik i brat i tako. Radimo stvarno dosta i eto, uspeli smo da napravimo još jednu lepu pesmu. Muziku smo radili zajedno i vrlo sam ponosan na to. Aranžman smo također radili zajedno u našem studiju Mi u Zemunu i aranžman, tačnije mix i mastering je radio Mario Pajić, studio Koda, inače dečko završio Berkeley i jako je ozbiljan i eto, imam ozbiljan zvuk i ovaj put, ja sam stvarno presrećen kako je sve ispalo. Reci nam nešto o spotu, kakav će spot biti, gde ste ga snimali? Snimat ćemo u kafanici na Košutnjaku, to je jedna jako lepa i vesela kafana, prepuna nekih detalja, etno, fazonu skroz. Ono što se meni najviše sviđa je to što se šetaju kokoške po kafani. Stvarno? Da, ni 5 ni 6, ono peto, pored tebe kukuriče, a ti kao ručaš. Tako da napravit ćemo stvarno neku dobru atmosferu, napravit ćemo da jedan dečko sanja u stvari svoje momačko veče i tu su neki drugari koji dolaze po njega i odvode ga u kafanu gde sam ja u ulozi muzikanta ovaj put, nisam glumac, tako da ne mogu i da glumim i da režiram i sve, a biće zanimljivo sigurno večeras pošto imamo dosta detalje, dosta rekvizita, dosta glumaca, 40 statista, znaš, tako da biće baš lepo. Recimo ovako, mi smo čuli za tebe prvi put kada si se pojavio naravno u šovu Prvi glas Srbije, prošlo je koliko, ima 3 godine? 3 godine prošlo? 2 godine. Što si se nešto... Pa da, 2012. se završilo, tako da sad tačno 2 godine. Koliko ti je taj šov uopšte pomogao da se afirmišeš na neki način? Pa naravno da je pomogao, mislim, medijska moć je neobjašnjiva, bukvalno, znači nakon toga, nakon samo par emisije, ja sam već bio prepoznatljiv svima, od doktora kod koga sam bio na kontroli pa do prodavačice u supermarketu, bukvalno. A ti si se i pre toga isto bavio muzikom? Naravno, ja se bavim muzikom već od svoje 14. godine sam počeo da pevam i po nekim veseljima u Kladovu i sa tatom paralelno, tako da krenuo sam dosta rano, a profesionalno pevam od 2008. otprilike, kad 2007. sam došao u Beograd na studije, pa smo onda radili po nekim manjim kafićima u gradu. Međutim, 2008. sam ušao u priču sa Mijom Borisavljević i krenuli smo da radimo u Beograd, beogradske klubove i sva njena gostovanja, tako da sam tad ušao u uopšte video kakav je i šta je show biznis i do 2012. eto smo radili zajedno 4 godine, to je bio jedan jako dobar period mog života gde sam se bukvalno kalio i sada imam svo potrebno znanje, ako mogu tako da kažem, i što se tiče posla, kako treba da se radi i na sceni, kako treba da se ponaša i kako treba da... Koliko je bitno ošte za muzičara da on zna praktično kakav nastup treba da bude, jer činjenica da ti sada pored toga što napraviš dobru pesmu moraš da vodiš računa i o nastupu i o stylingu, mislim nekako prosečan slušalac, da kažem, to primeti, to ranije možda nije bilo tako, ali sada se sve to primećuje, je li to bitno i kako se to uči? Pa da, za sve su krivi mediji, znaš, ti danas kad slušaš pesmu ne možeš samo da je slušaš, moraš kao i da je gledaš, znaš, zato je sad neophodno da u svaku pesmu imaš spot, pa tako i kad odeš na nastup, znaš, svi te gledaju i očekuju od tebe
bukvalno za svaku pesmu uradiš nešto, izgledaš drugačije, napraviš neki geg, napraviš neki fazon, nešto da se desi. Tako ja na svojim svirkama praktikujem recimo da animiram publiku u tom smislu, da komuniciram sa njima, da uključim možda nekog od njih, da nekom namerno ispunim muzičku želju, da ih pozovem, da kažu šta žele i tako. Na svojim nastupima se i ponašam sasvim normalno i u skladu sa svojim raspoloženjem. Ako se ja možda u tom trenutku osjećam malo tužnije, ja ću stvarno otpevati neku tužniju pesmu. A ako se još nekolicina njih pronađe u tom trenutku da im je ta pesma baš legla, onda je to pun pogodak za mene. Šta publika generalno traži kada si negde na živom nastupu? Kakvu energiju ona očekuje tebe i da li si imao, mislim, sigurna sam da si imao gomilu i priča i anegdota na svojim svirkama, pa podeli se nama neko. Pa evo, na primjer, to su ove svirke koje počinju od sutradan, znaš, tipa ti dogovoriš svirku, kad počinje, pa kao počinje u 1, kao pa to je sutra, tako da su to one svirke koje spadaju u te noćne klubove i traju otprilike do 4:30 ujutru. Uglavnom je tu najbitnije da održavaš tempo, da pevaš brze i vesele pesme, jer su ljudi koji su izašli tu već pod gasom, što se kaže, tako da njih moraš da animiraš i da ih pokrećeš. Međutim, imao sam sad situaciju kada sam sa jednim prijateljem Željkom Stepanovićem, koji se isto bavi muzikom i snimio svoj album, ali za zatvoreni krug ljudi, tako da on svira u jednoj lepoj kafani na Novom Beogradu i ja jako volim da odem kod njega i tako mi petkom krenemo lepo od 9:30 uveče i onda krenemo da dižemo masu i sve ostalo i onda kad se desi onaj pik, onda ja uzmem mikrofon i on me najavi i ja opičim jednu vlajnu za sve, prvo se najavi njima sa tom pesmom i nastane haos i onda krenemo sa nekim ostalim pesmama tipa voleo je ženu svog života i tako napravimo neku lepu atmosferu. Mogu da kažem stvarno da su sad kafane u Beogradu pravi hit i drago mi je što na nekim mestima može da se osjeti prava atmosfera, prava muzika i što se ponovo vraćaju oni pravi muzičari u kafane i dosta su neki bili od njih ostali bez posla sa ovim dolaskom aranžera, ako znaš na što mislim. A sada je to, vraćaju se tamburaši i orkestri u celu priču. Moram da te pitam nešto za Prvi glas Srbije, neću te tu, pošto znamo sve priču šta se dešavalo, ali ti si bio... Ako moraš. Moram, prosto da bi se nadovezali na dalji razgovor. Ti si bio vezan ugovorom kada si završio Prvi glas Srbije, ali tako? I tu ništa nisi mogao da radiš. Pa u suštini ja sam samo čekao da se nešto desi povodom tog ugovora, da se neko od čelnika Prve stvarno posveti i meni i moje nagradi koje je trebalo da me sleduje i da neko krene da se bavi sa mnom. Jesi ti dobio na kraju svoju nagradu? Ne, nisam dobio ništa, tako da sam ja samo sačekao da se završi ugovor i na kontu toga da mogu da krenem da radim na sebi i na svojim pesmama, dakle da ja stanem iza sebe i za svoje karijere, da oni posle ne mogu nešto da traže za uzvrat i da jednostavno prođe taj ugovor, da mogu da se posvetim sam sebi. A moram da kažem da mi je drago što se sve izdešavalo na taj način, jer su u meni probudili autora i krenuo sam da pišem sam pesme i da pišem tekstove i melodije i jednostavno napisao sam tada dobru pesmu Ja leđe ljubavi nisam okrenuo i tako je sve krenulo 2013. u martu i ja sam bio presrećen. Napisao sam stvarno jednu dobru pesmu i nisam mogao da verujem šta se desilo u stvari. Od tada, bukvalno pišem i za druge. Mogu ti kažem da sam vrlo srećan zbog toga. Je li ima nekih indicija da ćeš ti na kraju ostvariti sva svoje prava koje si kao pobednik Prvog glasa Srbije? Ili to postoji šansa neka u budućnosti? Pravo ti kažem, ja sam digao ruke od toga, najiskrenije, ja sam potpuno ravnodušan. Pre neki dan, vozio sam se gradom i video pobednika X Faktora u svom miniju koje je dobio od produkcije koja, mislim, nagrada koja mu je sledovala, tako? Bilo mi drago zbog njega, što su bar njega ispoštovali, razumeš? Jer u našoj zemlji ti je sve tako jedna šarena laža
tako da se ja uopšte ne tangiram više oko toga. Imao sam naravno period kad sam bio potpuno u downu i nisam znao šta da radim i na koji način da se njima stvarno dodvorim, ali potpuno sam sada smiren i znam da će sve doći na svoje jednog dana, a publika koja mene sluša i prati i od prvog glasa Srbije zaslužuje stvarno dobre pesme i ja se dajem maksimalno. Zahvalan sam stvarno ljudima koji dolaze na moje nastupe i koji me zovu da im pevam svadbe. Da, ne bi verovala koliko radim svadbe i to, zato što ljudi jednostavno koji su gledali taj prvi glas Srbije i koji su čuli Vlajnu, pa su onako parovno došli do zaključka, ne, samo ovaj dečko će nam pevati svadbe i niko drugi, znaš, tako da drago mi je to što mogu da olepšam ljudima veselje na taj način i jednostavno sve ovo na kraju krajeva radimo zbog publike i da bi jednog dana sve naše pesme ostale među ljudima. Interesuje me, da li si ti, kada si bio u prvom glasu Srbije, onako dosta radio sa samim žirijem, dakle tu je bio Vlado, bila je Aleksandra. Kako pitanje. Zašto to pitam? Ajde da razbijemo mit. Znači, da li oni rade sa vama? Ne rade. Dakle, čekaj, nisi radio, oni nisu radile sa vama u smislu da na razvijenju boje glasa, mislim... Pa eto, razbit ću ti mit, nisu, zato što prvo oni po ugovoru nisu smjeli da uđu u kuću gdje smo mi bili. Znači, to je prva stavka u ugovoru gdje je njima zabranjeno da uđu u opštu prostoriju, da ne bi dolazili u situaciju da zavole nekog od nas, da lobiraju za nekog u šovu, tako da se tu postavlja barijera u startu. Znaš, oni ne mogu da dođu, ne mogu da, znaš, nisu dolazili na probe uopšte. Pa čekaj, ko je onda radio sa vama na ne znam, mislim, to je talent show, valjda neko radi sa... Pa radi jedan čovjek koji se zove Nikola Jašević, koji je sad moj kum i prijatelj i saradnik. Tako da eto, Nikola i ja smo se tu upoznali i tu se desila neka hemija među nama, razumeš, jer je on, dečko, završio akademiju za klasičnu gitaru, ali se dugo bavio pevanjem. I bio je najplaćeniji anonimni pevač u gradu. Jednostavno došlo je do zasićenja kad je on shvatio da ili će da krene da snima nešto ili će da se povuče. Jednostavno krenuli su da ga smaraju sve te tezge i svi ti ljudi koji dolaze i komanduju mu kako on treba da vodi svirku. I onda je on krenuo se bavi produkcijom. Sva sreća je to Konstantin Entertainment koji je tada bio proizvođač tog šova. Imao je njega za čoveka u produkciji koji se bavio sa nama, pa je on lepo došao u kuću, objasnio nam kako stvari stoje, rekao nam je, znači, za svaku pesmu imate 3 dana da je naučite. Ja sam tu da vam pomognem koliko mogu oko interpretacije, pošto je vidio da sam ja otprilike najiskusniji tamo bio u kući, najviše radnog staža sam imao i najviše koncentracije i fokusa. Mene je zadužio da vodim računa o nekim kolegama, ne bili naučili tekst, ne bili poradili malo na nekim detaljima u pesmi, tipa gdje se hvata dah, gdje koliko traju ispevanja, pa smo onda sve to prolazili i u toj kući zajedno, jer je jako malo vremena bilo da se nauči cela pesma u roku od 3 dana, znaš, bukvalno, jer smo mi preko dana imali snimanja, pa davanje izjava, pa ajde probe kostima, pa znaš, svašta nešto što ti skreće pažnju sa pevanjem, znaš. Tako da smo vremena za pevanje imali jako malo, ja sam jako puno napredovao u tom šovu i jednostavno Nikola je video da će moći nešto da se uradi sa svim tim, pa smo nastavili saradnju. Posle toga, eto, hvala vam još jednom, krenuli smo da radimo stvarno ozbiljno na tome i nastavit ćemo i dalje da pravimo pesme koje su stvarno kvalitetne, a eto, ponovit ću ti još jednom, niko nije radio sa nama od članova žirija. U neverici sam, izvini, ali sam stvarno u neverici. Verujem, mislim, ali sve to, znaš, izgleda lepo vama sad s druge strane kamere. Jednostavno, prvo oni su ljudi potpisali te ugovor da je njima bilo zabranjeno da dođu u kuću, pa smo onda jedino dodirna tačka je bila na tom snimanju, eto. Znači, taj dan na toploj probi gde se nađemo svi mi, pa oni kao vide, aha, pa ti pevaš kao ovo, aha, pa jesi naučio, pa kao, pa jesam, pa kao, ajde, sad ćemo da vidimo kako to zvuči, pa onda, ako stvarno bude imali neku sugestiju, onda ti kažu šta. Međutim,
kako je odmicalo takmičenje, oni su shvatali da ništa tu u stvari ne treba dirati, svako od nas je autentičan na svoj način i publici se to svidelo. Eto. Pa, dobro, zanimljivo. Eto, sad znaš nešto. Hvala ti što si mi otvorio oči, pošto ja sam očigledno u zabludi sve vreme, pretpostavljam. Pa mislim, to je tako kod tih šova velikih, znaš, mislim, jednostavno svako mora da radi svoj deo posla, znaš. Žiri je bio tu da bi žirirao, ne da bi učio nas da pevamo, znači mi smo imali svog vocal coacha koji je radio sa nama, štete to samo što nije bilo više njih koji bi mogli možda više da nas se posvete, razumeš? Znači da je bilo tu još možda neke 2 devojke koje bi nas učile ispevavanja, malo postavljali intonaciju, možda povećali raspon nekom, eto, znaš. Jer dosta od njih koji uopšte ušlo u show nisu bili pevači pre toga, znaš, pa su jednostavno ušli nezreli u sve to, ali dobro. Da li je teško tebi kao mladom muzičaru da se probijaš na srpsko tržište koje je generalno prilično malo? Naravno da je teško, jako je teško još kad se boriš sam za sebe, bez ikakve zaleđine i ja nisam guzonjen sin, tako da znaš. A kada je u pitanju samo lična promocija, koliko ti radiš na svojoj ličnoj promociji i na koji način? Pretpostavljam da koristiš sve moguće povoljnosti društvenih mreža. Upravo tako da, društvene mreže, ljudi koji me poznaju i cene moj rad, pomažu mi koliko mogu. Ljudi iz medija su takođe naklonjeni, znajući da sam normalan i da ništa im neću uzeti za zlo, niti da ih sutradan pljujem ili ugovaram ili ne, znaš kako je već u medijima. Znam. Tako da svi koji su otvorenog srca i koji mogu da mi pomognu, pomažu mi, pa eto i vi. Šta si naučio o show biznisu? Šta sam naučio o show biznisu? Pa naučio sam da ne treba biti iskren, definitivno, ali treba biti iskren prema publici. Naučio sam da možda ne treba biti pametan sve vreme, treba prećutati neke stvari i prepustiti nekim starijima da vode računa o tome. Naučio sam da se lepo ponašam pred kamerama, da se smejem. Da, i da budem otvoren. Mislim, ja jesam tak otvoren, emotivan, jednostavno ne želim to da krijem. Drago mi je to što publika koja je prepoznala meni i upoznala tad, prati i sad i redovno mi pišu na Facebooku kako prate moju muziku, kako prate moje spotove, kako slušaju i verujem da će i posle ove emisije biti ljudi koji će kliknuti na YouTube-u Davor Jovanović, otići na moj oficijalni kanal i stvarno vidjeti muziku koju ja radim i šta snimam i sve moje live kavere i gostovanja po televizijama i nadam se da će zavoliti i mene i moju muziku. Ovako, još za kraj imam jedno pitanje, to je, evo sada i pred nama leto, ja pretpostavljam da će tebi leto biti radno i da planiraš ko zna koje gde svirke. Kako ćeš provesti ovo leto, gde ćeš nastupati u narednom periodu, gde ljudi mogu da te vide, pored toga što ćemo vidjeti novi spot za pesmu Dođi, gde tebe možemo da vidimo? U gradu za sada nigde, zato što se još uvek polemiše oko toga šta će i gde će raditi baš zbog ovih poplava koje su bile, pa su splavovi malo stali sa radom, pa znaš i kafane tek treba da se otvore, da pređu na splavove i sve to, tako da smo tu još u nekom raskoraku, ali ja bih najiskrenije volio da se prvo ova pesma dobro zavrti, da to ljudi stvarno zavole i da krenu da slušaju, pa će pretpostavljam biti posle i za mene i ovog leta i sledećeg, ako stvarno ljudi zavole ovu pesmu najiskrenije, jer je pesma toliko pozitivna i toliko je otvorena i iskrena i vedra i svi instrumenti su svirani uživo, znači svaki muzičar je dao deo sebe kroz tu pesmu, znači verujem da će energija doći do ljudi i da će zavoleti i tu njenu vickavost i poletnost i stvarno. A reci mi album? Album, to je već ozbiljna investicija, kako ja to kažem, znaš. Kad se bude skupilo dovoljno pesama i love, skupit će se za album, tako ne pucam ja na to još uvek. Imam stvarno nekih pesama koje čuvam, koje jednostavno nisu sada dorasle moje karijeri.
Znaš, meni jesu dorasle, ali karijeri nisu. I ja sad kad bi plasirao te pesme, jednostavno možda to ljudi ne bi obratili pažnju, jednostavno prošlo bi kao aha, kao još jedna balada, ajde to nećemo da slušamo, znaš. Tako da sada hoću da publiku pridobijem ovom svojom novom letnjom pesmom, koja je stvarno dobra i vrcava, i verujem da će se svidjeti svima i da će ljudi na taj način shvatiti da se ja bavim muzikom iz ljubavi pre svega i da sve ostale pesme koje budem snimao, sve će biti potpuno iskrene i potpuno će pristajati meni, tako da... Da li planiraš, mislim imam još mnogo pitanja, ali moramo da kratimo. Piti me slobodno. Da li planiraš da, recimo, sutra možda rad na albumu ili možda neki svoj novi singl napraviš sam, pošto si rekao da... Da, imam ja stvarno, verujem, i dosta autorskih pesama i imamo i studio u gradu u kome radimo, i imamo i vremena, znaš, tako da samo fališ meni malo znanja, znaš. Nisam toliko vičan u miksu i postprodukciji, tako da za sada stvarno prosleđujem svoje pesme nekim drugim ljudima u koje imam potpuno poverenja, a i ima onaj sindrom, znaš, kad ti pevaš kao svoju pesmu, onda ti je najbitnije kao da tvoj glas bude u frontu i da tvoj glas izađe najbolje, a kao sve ostalo kao zanemaruješ. Ja imam onaj drugi sindrom kad ne mogu više da slušam sebe, znaš, još uvijek nisam dovoljno zavolao svoj boju glasa i sve, pa meni to sve malo zasićuje nakon nekoliko slušanja, jer ovo je proces koji traje mesecima, tako da još uvijek nisam dostigao taj nivo da mogu da se izolujem i od sebe i od svoje interpretacije, pa da se ja kao malo posvetim produkciji same pesme, tako da za sada, dok ja još uvek vežbam i mix i mastering, jer sam završio audio video tehnologije i diplomirao na muzičkoj produkciji, sve to meni jasno kao dan, znaš, samo eto moram da se izolujem od toga da kao ja pevam svoju pesmu, pa jednostavno da je miksaš posle, pa da je miksam posle, da je radim i da je dajem one finese, znaš, tako da bit će vremena i za to. Za sada u studiju radimo neke druge pevače, neke druge autore i radimo neke kavere razne, to je sad popularno. Napravili smo stvarno super priču i lepa atmosfera kod nas u studiju, tako da eto pozivam stvarno i momke koji su na početku karijere, bendove koji god budu hteli da rade kaver, nek se jave meni na Fejsu, Davor Ivanović ili Music Studio Me. Hvala ti, Davore, što si bio naš gost danas. Hvala vama, divno mi je bilo. Bio ovo Davor Ivanović, mi se čujemo ponovo sledeće nedelje u 9. Slušate Prvi sa zvezdama sa Sanjom Veličković. Samo na Prvom.